Institut za matematiku u Novom Sadu pamtiće zimu 77. po otvaranju računarskog centra u okviru procesa reforme Novosadskog univerziteta. Vidite, mi smo se nalazili u situaciji da kad god je trebalo završiti nekakav naš normalan zadatak, da je trebalo prikupiti čitav niz podataka, onda ih prethodno obraditi i dovesti u situaciju u kojoj mi možemo te podatke neposredno koristiti za zaključke koje su nama interesantni. I taj posao prikupljene i obrade podataka može ponekad da potraje i godinama. Odlučili smo da probamo da rešimo taj problem tako što ćemo taj zadatak poveriti našem kompjuteru. Rezultat tog čitavog posla jeste jedan zatvoreni sistem koji je sada u stanju da jednom izuzetno kratkom roku odgovori na mnoštvo različitih pitanja. Na primer, koliki je porast ličnog dohotka poljoprivrednika u Vojvodini za poslednjih 10 godina? Ovaj problem za koji vi tražite odgovor mi možemo vrlo brzo da rešimo. I evo vidite ovde na ovoj našoj izlaznoj jedinici u računaru mi dobijemo gotove obrađene podatke. Evo vidite, iz ove tabele se vidi da je lični dohodak sa nekih 473 miliona porastao u poslednjih 10 godina na 2 milijarde dinara, odnosno evo ovde nama se javlja jedna kriva koja detaljno opisuje tu situaciju i na osnovu toga mi možemo, kao i u ovom slučaju i u drugim slučajima, da damo odgovarajuće odgovore na pitanja koja mogu da zanimaju korisnike ovih naših podataka.